treba da snimim novi klip, čovječe. Sad je počeo raspust. Treba da izbacujem svaki 2-3 dana klip. To je dobra ideja. Ok ljudi, kao što sam rekao. Sad je počeo raspust i sada ćemo izbacivati mnogo, to je ja ću izbacivati mnogo više klipova nego što stalno izbacujem. Zato što je počeo raspust. Bio sam na Zlatiboru 3 dana, tako da... Nešto. Kao što ste vidjeli, kanal Nikola i Nemanja imaju 70 subscribera. Nema veze. Baš me briga. Imaću i ja valjda toliko. Dobro. Samo sam htio da vam kažem da ću snimati puno više klipova. Na svaki 2-3 dana ću snimati po jedan klip. Što je počeo raspust, snimam mnogo više vremena. A sada... Napolje je blato. Ne vidi se baš najbolje. Ali napolje je blato. Opa. Problem, pardon. Imam problem. Sačekajte. Problem rešen. Zvijezda, zvijezda, moje slike, kalendar, sve na svom mjestu. Ok ljudi, kao što sam rekao, klipovi će izlaziti, klipovi će izlaziti na svaki 2-3 dana, dosadan sam, ajde sad nešto da radimo. Nešto. Sljedeći klip bit će ili fudbal, ili neka zezancija. Sada predložite u ovom klipu nešto u komentarima. Ili zezancija neka, ili fudbal. Birajte vi. Šta više budete izabrali, čega više, ili fudbala ili ovog, kako se zove, ne znam, zaboravio sam, ili fudbala ili zezancije, šta vi budete izabrali, čega više bude bilo, to ćemo da radimo. U sljedećem klipu bit će i Čufta tu i još gosti, još gostiju. A dobro, to bi bilo to. To bi bilo to. FIFA. Nije bitno. Ok, ćao svima. Pozdrav!